Glavna vest iz sporta ove nedelje, Marko Pantelić je novi potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije. Što je dobra vest i tim povodom je moj kolega Aca Stojanović uzeo izjavu od Nemanje Vidića. Nemanja, u jednom pitanju ću postaviti dva, jer vidim da žuriš, što će biti poseban kuriozitet, jer nijedan novinar nije postavio takvo pitanje domaćem fudbaleru koji je rodom iz Užica još od 1975. godine i maja meseca. Kako komentarišeš to što je Marko Pantelić izabran za potpredsednika Fudbalskog saveza Srbije i može li on da se izbori sa tim izazovom? Pa sigurno da. Tu ima neke matematike, neko se time bavi, izračunao je da to sa funkcijama je kao u fudbalu. Ja kad sam počinjao, teo sam budem napadač ili ne znam, bar neko krilo, ali treneri su rekli da je najbolje da igram štopera. Ja sam to prihvatio. Samo da što se kaže da igram. Kada kažeš matematika, interesantno je da je Marko nosio na dresu broj 9. Potpredsednik je drugi čovek u Savezu, 9 plus 2 je 11, a izabran je na tu funkciju u novembru koji je upravo 11. mesec u godini. Penal se puca sa 11 metara, a fudbalski tim ima 11 igrača. Ima li tu neke veze? Pa nisam previše razmišljao o tome. Mi moramo da pratimo vreme u kojem se nalazimo i u kojem živimo, jer evo, Pante je, on je malo ekscentričan, ali dobar lik. On je bio rasan napadač, nalazio se u tim gadnim situacijama kad ide protivnik, klizeći start, pa ga on preskoči zato što on mora da sija. Ne može njega protivnik da spreči da sija. On je takav lik. Nemanja, hvala ti mnogo na razgovoru. Ostaje samo da poželimo Marku sreću, kao što je profesorka biologije poželjela sreću svom učeniku Mbappeu pred odlazak na mundijal. Hvala mnogo.